Ćao ljudi, dobrodošli u Total Bike Vlog. Danas ćemo predstaviti trotinet Rider Ralu. 145 mm prečnik točka i odlučili smo da ga predstavimo tako što ćemo raditi kompletno otpakivanje od momenta kad vam stigne na adresu pa do toga kako bi to trebalo da izgleda. Šta je bitno kod Ridera? Bitno je to da je on predviđen za vožnju po ravnom terenu. Znači, vozi se po asfaltu, nikako zemlja, pesak, bilo šta što može da uđe u ležaje, bilo šta što može da ga ajde kažemo, sputa ili da mu napravi bilo kakve probleme. Vidimo da ima lepu gaznu površinu, znači za to jedno stopalo s kojim se oslanjamo, ovde stane broj 45-6 sigurno. Njegova maksimalna dozvoljena opterećenost jeste 100 kg i stvarno ne bih išao preko toga, nije baš previše bezbedno. Znači, on se izuzetno lako podešava, povuče se ova ručica ovde, klikne, imamo ovde iglicu za podešavanje, dve ručke koje se zašafe i imaju, tačnije, čak se ni ne zašafe, uđu u svoje ležište. Jako prosto. Imaju ovde uže, da ne mogu da otpadnu, ne mogu nigde dalje da idu od samog trotineta, tako da vam ručke neće daleko pobeći. Kada se ostavi sam trotinet, prekine se vozi, kako ručke ne bi nastradale, dva držača za njih, idealno i estetsko i da kažemo, funkcionalno rešenje. Kočnica sa zadnje strane, koja nam pomaže da ne uđemo u problem ako krenemo prebrzo. I šta je bitno? Bitno je da može da se podesi sama visina gde se drže ruke. On je izuzetno pogodan za decu u smislu da mogu sami da odu do škole, na trening. Ta neka urbana mesta gde nije baš bezbedno ići po putu sa biciklom, ali zato po pešačkoj stazi sa ovim, uz malo pažnje, to može sve vrlo lako i dobro da se odradi. Pritom im omogućava i da su fizički aktivni, da nisu non stop pred ekranima i računarima. Kao što smo rekli, znači, ovim točkama je 145, manje više sve od čelika i aluminijuma. Ova nalepnica ovde, koja je izuzetno rapava i gruba, služi da ne proklizi noga na toj, da kažem, nogom kojom se oslanjamo prilikom odgurivanja. Kad se sklopi, vidite da ne zauzima puno mesta, laganje, praktičanje može se poneti sa sobom na sve strane. Pored crne postoji kombinacija u crvenoj boji. Neko osnovno uputstvo za upotrebu dolazi sa njim, naravno, i ovo sem uživanja može da vam pruži mnogo, mnogo dobrih i funkcionalnih stvari. Naravno, obavezno korišćenje kacige za glavu i obavezna pažnja u saobraćaju. Kod nas na sajtu ga možete pronaći pod šifrom 290-118, košta 4.899 dinara. I ovo je jedna topla preporuka s naše strane. Ako imate bilo kakva pitanja, naravno, postavite ih dole u komentarima. Ako želite da vidite neki drugi proizvod, takođe nam ostavite šifru proizvoda u komentaru. A ako vam se ovo dopada, slobodno udarite po like, share i subscribe. Vidimo se sledeće nedelje. Pozdrav!